Dobrodošli na još jedan prateći program festivala PIP. Večeras imamo čast da prezentiramo dve knjige u izdanju Centra za kulturu i umetnost, edicije Festival PIP. Ovog puta knjiga Dukati, prijatelja pre svega našeg i Dukinog Viobrana Radisavljevića. To je knjiga anegdota koje je Vića vredno, marljivo, strpljivo zapisivao, dopisivao i eto sad smo, hvala Bogu, s jedne strane, hvala Bogu, doživjeli da imamo štampano izdanje ovih anegdota, s druge strane, tužno je to što njihov akter nije sa nama već 2 godine. I druga knjiga, Ješa Mušica, tačnije to je knjiga to je dramatizacija romana Sablja grofa Vronskog, Dobrila Neradića, koji je Duka radio otprilike godinu dana sa namerom da odradi tu dramatizaciju i da postavi tu predstavu za obeležavanje, tačnije povodom obeležavanja 500 od postojanja Aleksica, 500 godišnjica. Knjigu je završio, tačnije dramatizaciju je završio 3 dana pre svoje smrti i eto ostaje rukopis koga smo zahvaljujući pre svega njegovom sinu Mišku pripremili i takođe izdali. Predgovor za tu knjigu napisao je profesor Zoran Stevanović, istoričar, i taj predgovor je izuzetno lepo obrazložio i prikazao atmosferu u Prvom srpsko-turskom ratu i učešće novinara u istom. Dobro. Knjiga je dramatizacija koja će, nadamo se, iduće godine imati svoju premijeru na nekoj od scena u Srbiji, a možda baš i u Aleksandru. Neću ja više, pošto očigledno... To ti Luka opominje. Dakle, večeras sa nama Zoran Živković, kolega novinar, koji je pisao neku vrstu pogovora za knjigu Dukati, gospodin Milivoje Mlađenović, urednik pratećih programa 6. festivala proizvodnih predstava i Viobran Radisavljević, autor knjige Dukati. Izvolite, gospodin. Dobro večer. Ja počeo da obeležavam strane, da ne bih oštetio knjigu Dukati Viobrana Radisavljevića, toliko mi je draga, jer iz nje najdirektnije progovara duh jednog od retkih ljudi, glumaca, umetnika iz ovog dela Srbije i cele Srbije. Dušana Duke Jovanović. Najpre, gospodin Viobran, kojeg ja večeras prvi put vidim i prvi put se upoznajemo, je tako vešto postupio, kao što će vidjeti na naslovnoj strani, Duka ti. Dakle, poigrao se rečima, vrlo vešto, vrlo duhovito, rečeno je i Duk, rečeno je o akteru ovih anegdota, šaljivih pričica, a rečeno je takođe i na koji način se obraća. Familijarno, prijateljski, ti. To je vrhunac komunikacije među ljudima i mi smo među onim narodima koji imaju taj jezik koji može da označi komunikaciju tako prisutno. Englezi to ne umeju. Mi volimo i njihov humor, ali ja mislim da bi oni voleli i Dukin humor ukoliko bi se našao vešt prevodilac. Gospodin Viobran je tako vešto postupio da je stvarno kao da je Duka večeras sa nama. Kažem da sam počeo da obeležavam neke strane u ovoj knjizi Viobrana Radisavljevića, zato što imam, evo, značio sam 3, 5, 6, 7 anegdota, 7 pričica koje su savršeno jezgrovito umetničko ostvarenje, sa snažnom poentom, sa neprevaziđenim humorom, moravskim,
mogu da kažem, paraćinskim, kruševačkim, i da sad ne nabrajam lokalitete jer ću sigurno da popaljam im nešto. Tako da se ne pravim mnogo pametan i da znam geografiju, jer ja sam jako dobro vladam u Aleksincu već duži niz godina, ali još ne tako dobro da bih mogao i da govorim kako valja ovim narečjem moravskog govora, niti da znam toliko geografiju, reljef i celo područje ovog dragoga moravičkog kraja. Ali tu zaista ima bisera koje smo, evo sad smo, Biobran i ja kad smo se upoznali, pomenuo da smo neke od njih sam, recimo kao što je, svi znate, naprijed kapetan Cojler, tražio, ne jednu, da nam prepriča ponovno. Gde god sam se našao u Kruševcu, Somboru, Novom Sadu, a susretali smo se često, jer ja sam nekad bio direktor pozorišta, pa smo imali i tu priliku da se susrećemo na gostovanjima. I ovo sad ne bi trebalo bude patetično, mi trebalo prikazujemo knjigu, da ja sad ne pričam koliko sam Duku voleo, a mislim da je voleo i on mene i da smo, na kraju ne bi me zvao na prvi festival, ja nisam mogao da se odazovem. Zaista jedna prirodna i društvena retkost je bio Dušan Duka Jovanović. Ja sam mislio da čitam, ali neću čitati kapetana Cojlera, ali to je zaista, komandanta Cojlera, to je zaista nešto neprevaziđeno. Ali hoću da odamo i priznanje Biobranu Radisavljeviću. Na kraju ću vam reći još šta sam smislio, što je možda i mali bezobrazluk, ali to ću tek na kraju. Ali kažem da ovde, ovo nije samo knjiga anegdota, ovo je jedna mala istorija lepih prijateljstava, istorija pozorišnih susreta, pozorišnih ljudi koji, neki od njih više nisu, nažalost, među nama, kao što i naš dragi Duha nije tu, ali Duh njegov jeste tu i onaj plač koji je prekinuo Pakija na početku, to je bio Dukin glas, verujte meni, to su njegovi potomci koji su rekli otprilike, a te Paki može malo da to skrati što priča. Ili da, kažem, možda bi sam rekao, aj teraj dalje kao što to beše u... Dakle, to su i male biografije, mali portreti. I to je vrlina ovoga teksta Biobrana Radisavljevića, što on tako u kratkim iskazima ume da to obuhvati celo je pijano, na primjer, to sam dobro. Onda vi već imate celu atmosferu, a to je zaista, ovaj kapetan Cojler, pa to bi moglo da bude, da se razradi zaista, moglo bi da bude jedna mala jednočinka o posleratnom. Ja vidim te slike i video sam ih još bolje kad je to Duka govorio. Zaista njegov jezik, tu specifičnu kadencu njegovog govora, te nijanse u moravskom govoru, to samo može čovjek koji ovaj jezik osjeća da pribeleži, da pravi ton, pravi fon zabeleži, kao što je to uradio Biobran Radisavljević. Tu se pojavljuju, dakle, važni ljudi našeg glumišta, Slavko Simić, Mika Viktorović. Ima čak i jedna jednočinka kao takva, Karike, koja je blistava i humorna, kao što je i još, evo, malo sad ću da pobrojim, imate vi toliko strpljenja, imamo toliko vremena da kažem, koji su to biseri koja sam ja našao u ovoj knjizi. To je monodrama sa Slavkom Simićem i o njegovom monodrama. Pa onda komedija Zabune na 37. strani, to vam preporučujem, svakako da pogledate. I nezaobilazno, kapetan Cojler, nije komandant Cojler. Zatim, samoupravljanje, to je jedna živopisna, jedna dramska slika, mogla bi se reći, između direktora pozorišta Kruševačkog pozorišta čuvenog Životija Živanovića i Duke kao
predsjednika zbora radnih ljudi Kruševačkog pozorišta, kako to moćno zvuči. Pa onda pomenute karike i zatim španske čizme. Zaista to je i svjedočanstvo, istovremeno ovo je i svjedočanstvo o pozorišnom životu, o prilikama u kojima se stvaralo pozorište. Dakle, u pozadini ovoga što mi zovemo anegdotama ili šaljenim pričicama, kako se označava žan, jeste u stvari jedna mala kronika pozorišnog života u Kruševcu, Paraćinu i Aleksincu najmanje. Naravno, ima i ono područje ovde zahvaćeno u koje se ja najmanje razumem, ali i to je sport. Jer je i to zaista za ljude koji se bave i koji su navijači, koji imaju tu strast, oni svakako će i tu naći i otkriti taj zaista prelepi humor. Meni je na prvom mestu je data, ja mislim, vrlo namerno, s velikim predumišljajem, eksperiment koja govori ona u stvari pravu prirodu Duke Jovanovića oslikava. Kad znate tu priču, verovatno o Orliću koji su zapatili u Mirilovcu, gde su Duki službovali i kada on, kad komšije otprilike malo maltretiraju zbog tog, odnosno maltretiraju on njih sa ovim čudnim teroriše sa ovim pernatim tenorom, kako ga, to je oznaka opet stila, dobra oznaka stila gospodina Ljubomira Savića, kažu, pa moji unuci početali u politikom zabraniti da Orlovi žive 200 godina, pa hoću da proverim. Dakle, već odabir da se ovom anegdotom otvori knjiga, govori o tom nepreslušnom humoru Duke Jovanovića i o njegovom trajanju i danas. I završavajući moje obraćanje, ja moram da pohvalim napore Centra za kulturu i Festivala prvih izvođenja da su priredili ove dve knjižice, važna svjedočanstva o duhu, o ličnosti i delu Dušana Duke Jovanovića i njegovom stvaralaštvu, i to je način da se u stvari ovaj festival osnaži, u svakom pogledu učini vidljivijim, razložnijim, potrebnijim, i to se i svake večeri uveče dokazuje. Sad ću reći na kraju ono što ovde izbija, moram to reći, nameće se stvarno. Retko je ime Biobran. Ja, etimologiju tog imena ćemo posle da razjasnimo. Mene su danas prijatelji upozoravali da slučajno ne kažem vinobran, da ne kažem vinobran. Onda su rekao, pa šta ako i kažem vinobran, pa to je jedno lepo svojstvo, to je jedno lepo sredstvo kojim se brani vino od kvarenja, kojim se kvare druge potrebne stvari za život čoveka. A eto, dogodilo se dakle da i ovo, da se i ime Duke Jovanovića u naslovu preplete sa imenom autora, gde se čovjek može ogreštiti, a reč je u stvari o bezgrešnom autoru Biobranu Aleksandroviću, koji na ovaj način čuva duh ljudski od kiseljenja, duh kakav je bio Dušan Duka Jovanović. Ja sam igrom slučaja deo ove večeri, deo ove knjige, ali posle Milivoja Mlađanovića ne znam šta više reći. Inače nisam recenzent po profesiji i kada me je Bića zamolio da napišem recenziju, nisam se mnogo glumio zbog
toga što znam i poznavao sam Duku 30 godina i sa Vićom se znamo dugo i obojica su ostavili trag Vića u sportu, isto kroz anegdote kao što je i Duka ostavio trag u pozorištu i u svim onim pozorištima, Paraćinu, Pražnju, Aleksincu, Kruševcu i ne znam gde još. Onda sam prihvatio da napišem nešto i boga mi dosta sam se potrudio jer ne dolazim iz pozorišta, nisam čovek pozorišta i sada već imao sam i tremu, nisam ni znao da će ova knjiga biti promovisana na ovom festivalu. Mislio sam da će to Viogran nešto kao što je svoje sportske knjige promovisao na nekim drugim mestima, ali sada pored Milivoja Mlađenovića, Tome Trifunovića i porodice Duka Jovanovića baš imam tremu. Složit ću se i sa svima vama i sa Milivojem da je nekako Kapetan Coler najupečatljivija i nekako najpozorišnija priča, anegdota i ja kada pričam ljudima koji nisu iz sveta pozorišta, koji ne znaju Duku, naravno ne na taj način na koji je Duka to znao da priča, ljudi se valjaju od smeha, posebno zbog one zadnje replike, zbog one šereto, zbog tog deteta koje je zaplakalo baš kada je celu salu smirio. Duku sam poznavao i lično i kao novinar, a od Duke znam nešto iz pričom moga oca koji je radio sa njim na mnogim predstavama 80-ih godina. Znamo znamo Vića još neke anegdote koje nisu ušle ovde u Žuzi, o nekim drugim stvarima koje nisu vezane za pozorište, ali je Duka to znao. Jedno smo čekali da se, tu su i moje bivše kolege kameramani s jedne televizije, da se ugase kamere pa da se ispričamo ko ljudi i da nam Duka nešto više ispriča i o glumcima sa kojima je glumio i igrao. Za Đuzu, kaže, pamtio je i tekstove drugih glumaca. Kaže, Duka, pokušao sam jednom da starat ću se, ja kažem, potrudit ću se, izlazim sa scene i Đuza mi kaže, ipak se postarajte. Dakle, on je već sutradan za prvu čitalačku probu znao i šta treba njegove kolege da kažu. Eto, toliko drago mi je da sam zbog tog poznanstva sa Dukom i uopšte to je čovek koji je zaista ostao veliki trag u pozorištu, da sam deo ove knjige. Eto, toliko. Sad ja, kakvu ja tremu imam. Prvo, zahvalio bih se na lepim rečima gospodina Milivoja, koga, kao što je on reče, prvi put vidim i poznajem. Mnogo mi znači. Poklonit ću vam moju prvu knjigu koja je isto, mislim, interesantna. Inače, autobiografska iz mog sportskog života. Kao što sam i na početku ovde napisao, moje druženje sa Dukom je počelo negde kad je on se penzionisao i došao, mada sam ga ja naravno poznavao i ranije. Znao sam da je Aleksinčanin, da je veliki glumac, ali smo, ne znam kako je šticaj neke okolnosti, da sam počeo da se to društvo koje je bilo kod njega, ja sam nekako se ubacio, ne mogu da se setim kako i zašto, ali eto tako već to i trajalo je dugo. Divno jedno druženje, to poznanstvo mi je jedno od najvećih bogatstva što sam u životu imao i naravno naslušao se tih anegdota, neke po 15, po 20 puta. U jednom trenutku palo mi je na pamet, pošto sam eto već nešto piskarao, a mislio sam da posle onog Duješa nikad više neću da sedam tiše metom. I pitao sam ga da li nema ništa protiv da ja zapišem. On kaže, ma koliko su meni pričali da ja to, kao da ja napišem, ne pada mi na pamet, slobodno pišem. I naravno ja sam to zapisivao. Mnogo je, ovo je samo mali deo i možda se desi da nastavim da napišem još. Evo sad vidim gospodina Tomu ovde i imam, ali to su dve anegdote koje nisam imao materijala dovoljno tako da ih nema ovde, ali su divne. Akteri su sin Sergej i lično gospodin Toma. Ispričat ću vam o čemu se radi da ne
ovde da ne tako da i niz drugo. Kažem vam, drago mi je da se gospodinu sviđi, verujem i vama koji ćete to da čitate, a ja bih sada, mislio sam se da pročitam jednu i evo, palo mi je, pomenuli ste biser kapetana Cojlera, imamo fudbalske koje će da ovi moji drugari sad pažnju pročitati, a ja bih ipak pročitao ovu malo pozornicu i to da vam kažem, zašto smo se mi tako zbližili. Ja sam bio ljubitelj pozorišta od malih nogu, ja sam mu to pričao, čak sam mu, ja sam mnogo drama onih televizijskih kao mlad gledao, srednjoškolac, još kao učenik srednje škole, osnovne škole. I on se frapirao, znam odakle ti to, čak si on ne seća tih svih drama. Ja mu govorim tačno i glumce, i sve, tako da je, pričali smo o svemu, o politici, o sportu, o pozorištu i imao sam utisak da sam od svih tih koji su bili u društvu ja najdraži i najbliži jer smo se nekako i najbliže, što mi je posebno drago. Pročitat ću vam ovu karike, to je jednočinka kao takva. Slučajno sam i lično poznavao jednog od ovih, znači dvojicu iz aktera jednočinke. Lica Soda, vlasnik autoservisa sa reputacijom. Doktor Vlada, ginekolog, vlasnik stojadina u solidnom stanju. I Duka, glumac, vlasnik Tristaća, skoro novi. Duku i slučajno gospodina Sodu sam poznao. U jednom od kanala velikog autoservisa ispod crvenog stojadina su Soda u tipičnom mehaničarskom kombinezonu i doktor Vlada u tegvet somotskom modelu, beloj košulji sa neboplavom kravatom. Ležerno obučen, Duka čeka red i ubija vreme razgledajući postere razgoličenih lepotica, ikonografiju svih ovakvih objekata. Soda pregleda slučaj, a zabrinuti doktor diše mu u vrat čekajući dijagnozu. Majstora nervira blisko prisustvo mušterije, ali to ne pokazuje i ležerno se obraća Duki preko ramena. Soda. Glumac, zatvaraš li ti auspuh noć u čepu? Duka, zatečen, sleže ramenima, ali mu njevito kapira. Obavezno. Soda, patetično. Doktor to ne čini, ušli miševi i pojeli karike. Ginekolog je direktan, pošto odmah shvata ironiju. Doktor Vlada, majstore, ti me zavitlavaš. Soda, edukativno. Zavitlavam te da bome. Dan je divan, idi bre prošetaj ili popij nešto u lipovom ladu, ne mešam se niti ja u tvoj posao. Namiguje šeretski Duki, mada bih ponekad mogao da ti sufliram. Eto, to je jedna. Kažem vam, ima još najmanje stotinak, to su biseri iz, vidjet ćete, podeljeno je na taj period Mirilovca kad je on bio, gde su mu službovali učitelji, roditelji, Paraćin, Kruševac i naravno najmanje Aleksinac, jer je to već nije bilo toliko zanimljivo sem tih naših druženja svakodnevnih katoličkih. Hvala vam što ste tu i pročitajte, bit će zanimljivo. A sad bi bio red da kažemo nešto i o ovoj drugoj knjizi Ješa Mušica, Dušana Duke Ivanovića, mada bih se ja još zadržao na Dukatima. Ja bi rado, kad bi umeo da govorim kako treba, pročitao ovu sa Mikom Viktorovićem. Kaži to. Evo, hoćeš da kažeš? Evo ga to. Pošto je Duka uvek imao taj izraženi stil humora svojstven, a znao je vrlo često i na svoj način da se našali na svoj račun. A posle dugog drugovanja i noći koje smo mi proveli zajedno, i jednog dana on u čuvenih 9 Jugovića preko puta pozorišta u Kruševcu priča priču kako koga žena od nas glumaca dočeka ujutru kad dođemo kući.
I onda ima običaj da počne od mene jer zna da ja neću da se ljutim, pa onda nastavlja dalje prema ovim drugim. I priča ide ovako, evo Toma kad dođe kući, on pozvoni, Boba pogleda kroz špijunku, vidi on je, otvori prozor, baci mu ćebe, on mrtav laran, uzme ćebe, ode u šupu, a šupa mu puna novina, ljudi. On namesti od onih novina krevet, pokrije se ćebetom, spava, baš ga briga, ujutru dođe na probu. A Miki, kaže, Miki kad dođe kući, a Miki je Milija Vuković, Miki kad dođe kući, on nema potrebe ni da zvoni, jer njega kofer spakovan čeka ispred vrata. Andra, on opasan, kaže, Andra kad dođe kući, on prvo opali desi šamar, onda razbije luster, polomi telefon, prospe večeru na ringu i vrati se lepo ponovo u kafanu. Ja ga pitam, dobro Dušane, a kako Verka tebe dočeka? Šta mene Verka ima da dočeka? Pa reko, kako te dočeka i ti sediš s nama, družiš se s nama i ona tebi nešto mora da kaže kad odeš kući. Ona meni ništa ne kaže, ona me samo pljune. A ja se umijem, znam da mi žena zdravstveni radnik i odem da spava, baš mi briga. Možda je trebalo da mi angažujemo glumce, kao što je od Toma, mislim, to ćeš sad da se obratiš Maji za honorar, za aneks ugovora. Ovo je gratis. Ovo je gratis, ali zaista ove anegdote, ove pričice mogu da se i pretvore u male forme dramske i da se veštom rukom dramskog pisca naprave za pozornicu. Ja mislim da će se to možda i dogoditi jednog dana. Nema takvih doživlja danas, kao što recimo komedija Zabre, ja ne bih čitao, sada možda već vreme nam curi, ali to su nadrealne male sličice, danas takvog sveta više nema. Zamislite glumca koji, velikog glumca naše Mihajla Viktorovića, koji zaluta, ne ode u restoranac kod Krežbinca, nego uđe u privatnu kuću. U privatno dvorište, koji bude dočekan, uslužen na najbolje. To su stvarno male dramske, odnosno televizijske, mogu bi se reći, male filmske sekvence koje su briljantne i gde on lepo čovjek uživa, biva usluženi večerom i drugog dana oko podneva, renomirani glumac viđen je sa velikim buketom cveća u jednoj i flašom viskija u drugoj ruci. Ovoga puta nije pogrešio. Evo i ovde se vidi i veština s kojom gospodin Radisavljević pristupa u obradi ovih pričica. Samo mislio sam da, pošto cenimo i vreme naših prijatelja... Da, mislim da imamo još... Da, imamo, izvolite. Jedna koja je prepričavana i dok je, naravno, Čika Duka bio među nama, stalno smo je prepričavali, ta je se dopala auditorijumu, kratka je. Ja sam je nazvao Ranoronilac. Godinama je, kratka je, zato je čitamo. Godinama je sretao komšiju Dragomira na ulici, u prodavnici, na stadionu, a najčešće u kafani. Zapravo i ne pamti ulazak u Bagdalino, a da njega tu nije bilo. Penzioner Duka je poranio i kreće na mini turneju sa Prokletom Avlijom, kultnom predstavom Kruševačkog pozorišta. Podela nije menjana, uprkos nekom umirovljenju. Ugostiteljski objekti tek se otvaraju, a u bašti Bagdalina prvo piće već ispija poznati lik. Svež, poran i spreman za celodnevnu sedeljku. Pozdrav! Dobro jutro, bata Drago, baš si poranio. Odpozdrav! Ja Burazeru duže mogu da izdržim pod vodom nego kući. Zaista moglo bi se o nevelikoj knjižici, ali veoma sadržanoj, izbijenoj, dugo i lepo govoriti. Ono što je, evo zaključujući tu priču o Dukatima, o zbirci anegdota o
Dušanu Duki Jovanoviću. To je i lepota stila, to je veština da se razgovorni stil prenese u književni umetnički stil, što je postigao gospodin Radisavljević. To je, kažem, jako teško uhvatiti, jako teško ponoviti, ali mislim da je gospodin Radisavljević u tome uspeo. Sad vašoj pažnji preporučujemo i drugu knjigu, odnosno dramu Ješa Mušica. Tačnije, određenije rečeno, to je dramatizacija jednoga dela, odnosno fragmenata iz romana Sablja grofa Vronskog Dubila Nenadića, drama koju je Dušan Duka Jovanović posvetio obeležavanju 5 vekova Aleksinca od 1516. do 2016. godine, a govori o novinarima u Srpsko-turskom ratu 1876. godine sa lepim i opsežnim i iscrpnim i važnim predgovorom čiji je autor profesor Zoran Stevanović. Da, razumem, samo se pitam zašto on nije među nama, ne znam, ali i taj predgovor je vredan i on nam objašnjava ono što se događa u ovoj dramskoj formi. I tu se pokazuje zaista veština Dušana Duke Jovanovića, onako kako ga gospodin Viobran naziva polivalentne ličnosti. Tu se ta njegova polivalencija ispoljava, jer se on tu ogleda kao i značajan dramski pisac, vešt dramski pisac koji ume da pronađe u romanu dramski potentne slike i da ih pretvori u zanimljivu dramsku formu. Da bi čovjek bio ozbiljan, na što obično mi pretendujemo, bar u jednom svom delu života, onda bi on mogao da pouzdano o ovoj formi, o ovoj dramatizaciji o Ješi Mušici da govori tek kad ponovo iščita i roman Dubila Nenadića, Sablja grofa Vronskog, koji je izazvao, kao što vam je sigurno poznato, velike skandale u našoj književnoj javnosti u vreme kad se njegov roman pojavio. Ali to nastavno da ostavimo. Ono što je dragoceno jeste kako vešto Dušan Duka Jovanović odabere građu, kako vodi računa o podneblju gde se to stvara, kako ume, dakle, ono što je da se obrati tlu, da se obrati baštini na pravi način i da odabere iz romana upravo ono što se tiče ovog područja aleksinačkog i čuvenih događaja u Srpsko-turskom ratu 1876. godine. Ja sam danas popodne pročitao ovu neveliku dramu, ali ona je kompaktna, snažna, ona se događa u nekoliko prostora, među njima i neizbežan prostor kafane, ali svejedno daje sliku atmosfere tih događaja važnih u našoj istoriji. Takođe ona odiše duhom vedrinom koja je krasila Dušana Duku Jovanovića. Biće prilike da i o tome govorimo opširnije i istrpnije. Pošto sam ja bio stalno u društvu dok je on to pisao, znam kako je to sve teklo i znam koliko mu je to značilo mnogo. Pričali smo, čak dotle smo išli da smo delili uloge naših ovih lokalnih, ajde da tako kažem, naših glumaca amatera, ko bi šta od ovih likova glumio. Mnogo mu je to bilo važno i nažalost, znate kako se to sve završilo. Ja sam od početka bio u toj priči, mislim, stalno smo pričali o tome. Znao sam za njegov razgovor sa Dobrilom za dozvolu da dramatizuje. Dobrilo je naravno autor Doroteja
izvanredan pisac koji je imao nekih čak i zdravstvenih problema, ali je naravno dozvolio i posredstvom našeg još jednog prijatelja Kepe, Dragoslava Mitića, koji je slučajno poznavao Nenadića. Oni su stupili u kontakt i dobio je dozvolu i kažem vam, znam koliko mu je bila značila ta dramatizacija i mnogo je očekivao, naravno režirao bi. Išli smo dotle, kažem vam, da čak i pričamo o tome ko bi šta mogao našo glumac amatera. Hvala lepo. Miloš Pavlović je otišao svojim poslovima, za 20 minuta počinje i predstava naši prijatelji iz Šabačkog pozorišta, koji će izvesti predstavu Rubište Miroslava Đorđevića, pa možda je i vreme da se oprostimo i da pozdravimo Maju, direktoricu, i Miloša i cijelu ekipu koja vodi festival i Centar za kulturu, da ih ohrabrimo i da ovakve poslove preduzimaju i u budućnosti, jer oni su ono što je neophodno za opstanak jedne kulture, srpske kulture. Ja moram još nešto da kažem, stvarno sam propustio. Maja je nije bila tada direktor, tako da je među prvima je pročitala. Ja sam, namerno smo se sreli, ja sam je dao rukopis da pročita. Naravno, ohrabrila me je, tako da joj hvala na to. Hvala svima. Pitali bi te nešto? Pa već su ga ispitivali. Eto, morali bi opet. Ne dirajte Slavišu, podlekovi je! Slaviša, kako se osjećate? Bože, svašta, kako će se osjećao čoveku? Dobro. Kako crno dobro, sinko! Kako crno dobro! On kaže da je čovek podlekovi, ne zna šta priča. Slaviša, da li ste vi u stanju da nam odgovorite na nekoliko pitanja? Kako je ovo? Na šta ovo liči? Kakav je ovo? Zašto maltretirate čoveka? Vas dve kuću. Ko? Nešto. Može neka naša pomoć dvojemo da se prebaci. Ajde. Ti si prvi! Šta bude prvi? Prvi da sam ga pustila. A njega nisi pustila? Nisam. Šta bre nisi? A Vita? Njega. A jebaga,
Sad ispane da nikog nisi pustila. A veće si čutiš vi. Neću. Sad ću viknem da ovo najbolje je banje koje sam imao. Banje koje kuje po planinu. Šta je briga? Za Vojku svaj. Šta si rekao, s koga si? To li te živa? Šta je bre? Ajde, selac se stavi tamo gde si pošao. Ja se izvinjavam. Ti mene zajebavaš. Izvinjavaš se. Šta hoćeš, šta ti treba? Treba ti izvadi krompir. Pa šta smeta ti moj auto, ne razumem. Pa šta si stao i gledaš tu u mene? Jesi se zaljubio možda, a? Ali liječiš? Ličim ti, na koga ti ličim? Na neku glumicu ili pevaljka? Na jednog drugara. A ti mene zajebavaš. Nije još dete. Ima koliko godina. A je lepo dete. Kad sva deca tako. Onda dobro to mogu da preživim. Marija. Zovem se Marija, a ti? Zovem se Paradajz. Ti mene zajebavaš. Paradajz pošao po krompir. Kako ti si tražio da ti dokažem? I dokazala si šta si. Što ti nije palo na pamet da ne prihvatiš, da me pljuneš kad sam ti to tražio? Nije! Jer si htjela! Jer te si pela! Eto ti sad! Kurvo pičko! Kurvo pičko!
Šabačko pozorište učesnici svih festivala proizvedenih predstava u Aleksincu do sada. I ovog puta, u znak zahvalnosti predstavniku, tačnije direktoru Šabačkog pozorišta Zoranu Karajiću, naša direktorka Maja Radovan-Cvetičanin predaće zahvalnicu za učešće na festivalu. A parlament đačke gimnazije je ove večeri izabrao glumce ili glumicu večeri. U ime učeničkog parlamenta Aleksinačke gimnazije nagradu za glumicu večeri dodelujemo Milici Janevskoj. Sliku, poklon Udruženja likovnih umetnika Aleksinca, ovog puta sliku Batice Bogdanovića. Šesti festival praizvedbi u Aleksincu polako odmiče. Već smo na polovini ili smo prevalili polovinu, boga mi jesmo, da, još dve predstave do kraja. Večeras razgovaramo o predstavi u produkciji Šabačkog pozorišta Rubište po tekstu Ninoslava Đorđevića u režiji Kokana Mladenovića. Sa nama su upravnik pozorišta Zoran Karajić, pisac Ninoslav Đorđević, Slobodan Petranović, Milica Janevski i Kristina Pajkić. Ovaj festival, kao što znate, pre svega je festival dramskog pisca, ima tu još nekih nagrada, koje nisu naravno manje važne, ali kažem, budući i s obzirom na njegovu koncepciju, festival koji u prvi plan stavlja savremenog dramskog pisca i prvo izvedene tekstove. Večeras prvi put pisac sa nama, što je jako dobro. I sutra će biti pisac sa nama. I ovaj razgovor ćemo naravno početi pitanjima pre svega za pisca, a potom i za ostale ne manje važne aktere ove predstave. U srpskom književnom jeziku rubište, osim ovoga što označava u ovoj predstavi, označava i rublje. A simbol rublje je zapravo simbol neke beline, čistote. Ova predstava i ovaj tekst pre svega, pa potom i predstava nastala po njemu, simbol su nečega što je suprotno od onoga što simboliše rublje, što je belo, dakle nečega što je crno. Ovo je uistinu crna drama. I mi smo ovih večeri razgovarali i o komadima koji su imali taj tragikomički obrazac. Ovo je uistinu crna drama, crna kao ova crna zemlja, koja je jedan od osnovnih simbola ili scenskih znakova u ovoj predstavi. Kad kažem crna, crna je i kao stvarnost u kojoj živimo. I prosto svako ozbiljno pozorište dužno je da nas suoči sa tim crnilom ili sa tim mrakom, koliko god oni bili crni, koliko god bili tamni,
i koliko god bili teški kao crna zemlja. To je po mom dubokom uverenju društveno odgovorno pozorište, pozorište koje ne nudi, dakle, gotove odgovore, ali otvara ona bolna, najteža i, ako hoćete, najtamnija pitanja i traži ono tamno zapleteno u čoveku, jer čovek je središte svake vrhunske umetnosti, pa i svakog dobrog pozorišta, i čovek, koliko god to gordo zvučalo, ima u sebi, nažalost, i te tamne valere. Ovaj tekst je inspirisan stvarnim, istinitim događajem, kako se to kaže u američkim filmovima, i ne samo u njima, ali taj istiniti događaj koji se odigrao u okolini Velikog Gradišta, ako se ja ne varam, u Stiškoj ravnici, koji referira na jednu drugu kulturu i govora i običaja, kao što ovaj tekst referira na jednu drugu, o čemu ćemo razgovarati, zapravo je samo inicijalno polazište za ovaj komad. Dakle, ovo nije nikakva dokumentarna drama, ona je samo inspirisana tim jednim jednako strašnim događajem kao što je i ovaj u ovom komadu, ali zapravo tu ima čitav niz slojeva u ovom tekstu i ovoj predstavi koji se otkrivaju i otvaraju pred publikom. Ta potraga za izgubljenim detetom je, dakle, samo to neko inicijalno polazište, ishodište za nadogradnju čitave priče i u tekstu i potom u predstavi. Reditelj je takođe napravio izvesne intervencije na tekstu i o tome ćemo razgovarati sa piscem, budući da je ovde, ali ono što će biti moje prvo pitanje jeste kako je, dakle, taj stvarni događaj postao inicijalna kapisla i kako se zapravo izrodio u ovaj komad koji ima čitav niz slojeva o kojima ćemo razgovarati. Uključite ovaj drugi mikrofon, treći. Samo ovaj na gore, podignite, prekidač. Dobro. 1-1-1. Pa ja sam visoki tenor. Pa, kažem, malo je teško govoriti o tome, sad baš kako je taj događaj, kako je to nastalo. Ja sam tekst počeo da pišem leta 2010. Tekst je završen godinu dana kasnije, 2011. 6 godina. Pokušavam da nateram ljude da pročitaju taj tekst. U Srbiji je najteže naterati ljude da pročitaju tekst. Verovali je. Možda to ima i neku predrasudu, jer ja sam inicijalno glumac, pa šta ima glumac da piše, odnosno šta ima da nam kaže. Svakako čovek nešto mora da proživi u životu i nešto da mu se desi, da bi o nekim stvarima mogao da kaže ili da se izrazi na bilo koji način. Dakle, do tog leta 2010. ja sam proživao neke stvari u životu koje su, eto, pripremile to neko tlo da taj događaj, zapravo, ja sam video tu vest u novinama, video sam nestanak, video sam šta se desilo, majka pronađena tako krvava, pored kuće i tako dalje, negde na putu, zapravo, deteta nema, i onda sledećih mesec dana, povremeno, nekako sam stalno uočavao tu priču u Crnoj hronici, da deteta nema, deteta nema, deteta nema, deteta nema. I onda sam se samo u jednom trenutku zapitao, teško je sad da vam prevedem tu misao, to osjećanje, zato što ono, otprilike kazuje, pomislio sam koliko mora da mu je život bio loš i težak, da sada kao mrtav ili nestao ne dozvoljava toj sredini i tim ljudima čak ni da mu telo nađu. Za mene, onda u tom trenutku kada sam to neko pitanje sebi otvorio, onda su krenula da se otvaraju neka druga pitanja
i druge neke priče koje sam u životu čuo, pošto sam, ajde da kažem, Nišlija sam, ali i poznat mi je čitav taj neki kraj, ima tu puno priča. Setio sam se, recimo, tamo u tom selu koje ja pominjem, koje je mesto glavne radnje, Stemenkovci, stalno sam slušao majke, babe, kako stalno govore svoje deci za bilo kakvu glupost, nek ti je aram da ti. Ja pojma nisam imao kao dete šta to znači, ali onda kad sam došao na akademiju, onda mi je jedna od profesorka koja je bila doktorirala na jeziku južnjačkim dijalektima, onda ona je bila zgrožena jer mi je zapravo rekla da to je turcizam koji zapravo znači nek ti je prokleto. Tako da vi imate čitave generacije koje su, verovali vi u to ili ne, ja ne verujem lično, ali ako su misli, ako su reči zapravo naše predmećene misli, one nose neku energiju i ta energija se dalje prenosi. I mi stalno kunemo generacije koje dolaze, stalno ih kunemo, stalno ih proklinjemo. Vi danas kada vidite da dete ide na ulici i padne, roditelj umjesto da ga podigne, da mu kaže nije ništa, da ga uteši, da ga zagradi, ono ga grdi zato što je pao. Iz tog nekog mog revolta svim tim stvarima koje sam gledao, koje sam doživeo, počelo je da nastaje Rubište. Rubište je zapravo nastalo iz prva 3 inicijalna monologa, Slobodana, majke Dragice i Slaviše oca. Od toga je u predstavi ostao jedan deo tog uvodnog Slobodanovog monologa i majkin monolog je ostao, a nije ostao očev monolog. Iz ta 3 monologa krenula je negdje da se razvija priča. Policijska istraga je samo jedan dramaturški trik. Suština drame nije u policijskoj istrazi, to nije pravi thriller u kome vi otkrivate na kraju ko je pravi ubica. Jer mi danas ne znamo zapravo, kada govorimo o tom realnom slučaju, mi ne znamo šta se desilo sa tim detetom. Nema se pojma, majka je oslobođena, majka je osuđena pa oslobođena, jer zaista nema pravih dokaza da je ona ubica. Ne zna se, nakon godinu dana na mestu kome su ga tražili, pronašli su njegovu lobanu. I šta? Niko ništa ne zna, ništa se ne zna. Istraga je samo trik da bismo mi ušli u sve te živote, u sve te... To malo liči na dramaturgiju, recimo, Twin Peaksa. Ono što je Lynch uradio u Twin Peaksu, da je Laura Palmer, ubistvo Laure Palmer, zapravo samo trik da biste vi ušli u te dementne, poremećene odnose koje se kriju iza potpune jedne idile jednog planinskog mesta. I tako i danas u Srbiji vi odete na neko mesto i kažete jao što je lepo, jao kako je priroda. Da, priroda je lepa, ali ljudi ne toliko. Da li je to Rubište, taj tamni vilajet, taj Twin Peaks ako hoćemo, taj kraj sveta, ta nigdina, taj mrak, to dno. Da li je to metafora društva u kojem živimo, države? Pričali smo pred predstavom, odgovorio sam da ja, barem kada pišem, ne mislim da u začetku pravim neke velike metafore. One prosto dođu same, negde usput, ali opet kada neko piše, sem ako nije skriboman i užasno zaljubljen u sebe i svoje misli, on nikada ne piše tako što, samo ono što misli da se njega tiče. Ja iskreno mislim da se ova priča tiče ne samo kraja u kome sam se rodio, nego se tiče čitave ove države. Na kraju krajeva oni su igrali predstavu, ovo je prvi put da se spuštaju ovoliko južno, dakle južnije od Šapca zapravo nije bilo. Čuo sam neke komentare ljudi u Somboru i u Novom Sadu, koji su govorili pa da, ovo je naša sredina, ono kad malo zađeš od ono što vidiš, naići ćeš na ovo. Ja sam pomenuo, dakle, okolina Velikog Gradišta i ta sela tu oko Gradišta, tu dosta živi Vlaha, to je vlaški živalj i zapravo ti si naravno rekao da
sredina iz koje potičeš, prosto zato si i locirao tu komad, ali čitajući tekst dok nisam zapravo shvatio da je to locirano negdje u okolini Niša, jer se pominje ta Niška železnička stanica i tako dalje, mislio sam da je, jer moravski je sličan kao i ovaj južni dijalekat, ti si naravno svesno to locirao u okruženje koje najbolje poznaješ, ali tu ima recimo u nekim likovima te neke, recimo kod ove babe, pa kod, kako se zove lik, samo da se podsjetim, kod Stanike. Dakle, imate neke jurodivosti, nečega što je mene podsjećalo na tu neku vlašku magiju. Cijelo komad jeste zapravo jedna vrsta melting pota različitih iskustava. Dakle, nisu moje iskustva došla samo iz tog mesta koje se pominje, koje je mesto radnje. Recimo, Stanika, lik kome namerno nisam promenio ime. Stvar sa ovom pričom, i najmožda strašnije od same predstave i od samog teksta, jeste da je 90% priča o njemu istinito. I Staniki, recimo, to je... Gde si čuo ti te priče? Pa, čuo sam ih u kraju u kome sam živao. Recimo, konkretno, kad sam služio civilnu vojsku, upoznao sam lika koji mi je bio inspiracija za Dragana, koji je meni ispričao priču šta je on uradio svojoj devojci. I njegova apsolutna... To je bio završetak njegove priče. Zamislite hvale kurva. Znači, on je natera da se na njoj izređaju ne znam koliko njih i onda na kraju konstatuje kako je ona kurva. Mislim, Stanika je recimo lik kome nisam hteo da menjam ime, zato što je njena sudbina do te mere tragična i imao sam priliku da je vidim. To jeste bilo pravi lik iz Dostojevskog, jedno jurodivo stvorenje, jer kada sam je video, to je bilo jedno nasmejano stvorenje koje je nosilo žutu maramu. Usred sela ona je nosila žutu maramu i bila nasmejana. Živela je u ambaru stare kuće mojih, sa majčine strane, stare kuće ambaru, a preko puta je bilo njeno dvorište. I ta žena se smejala. Verovatno zato što više ni jedno zlo, ni jedna muka nije mogla da je dotakne. Eto, sad smo malo demistifikovali tekst. Samo što da kažem, recimo, ona mesta koja se pominju, koje ovde hola... Zaista postoje, da, to razumem. Možda sam dodao 2 ili 3 imena, izmislio 2, 3 imena, ali recimo, to je recimo stvar koja možda čini donekle, ulazi malo u metaforu. Jer ja kada sam pisao, recimo, i kada sam došao na tu ideju, onda sam, recimo, otišao u Maticu Srpsku, pa sam ulazio u neke toponime koje se nalaze širom Srbije. Tako da ovi toponimi su zapravo skupljeni iz svih krajeva. To Vragovište, Krvava, Mrcelište, Pasje Vešalo, mislim, to nije samo jug, to je već i ostatak Srbije. Kokan je dramaturški prekomponovao tekst, njegova izvorna ideja nije narušena, nadam se da se time kao pisac slažeš. Sada da ne ulazimo u sve detalje te prekompozicije, ali ono što je bitno, dakle, za celinu ove predstave na kojoj se prikazuje toj komad, to je izmenjen kraj. Jer taj kraj koji postoji u originalnom tekstu, hajde da od svog ovog crnila unesemo malo optimizma, ipak ostavlja, bar što se mene tiče, neku nadu, a ovdje je kraj izmenjen. Obzirom da sam ja kao glumac Kokanom radio 4 puta i uvek smo radili neke velike pisce, ja moram da priznam da kao pisac početnik sam apsolutno zadovoljan, jer u odnosu na to šta on radi velikim piscima, on je mene zaista, što bi se rekao, ispoštovao. Dobro, velikim, ali nisu živi pisci, to je malo lakše. Kako koji, bio je tu i Stefanovski, svašta tu.
Ja ne vidim neku, ne mislim da je nešto previše prekomponovano. Jedna recimo linija jednog lika je osušena dramaturška, koja naravno da može, ja sam i tako pisao tekst sa idejom da prosto svaki reditelj koji dođe, da mu ostavim jednu vrstu slobode, da malo komponuje recimo monologe, šta ti ja znam. Tu su nekad dopisana 3 ili 4 monologa, nešto sam ja dopisao, nešto je on dopisao, tako da ja se ne osjećam da je neka suština mog teksta, ali da, kraj... Suština teksta nije promenjena. Ali kraj jeste koji utiče na suštinu čitave priče. Kokan je zapravo celu priču, taj možda kraj dozvoljava određenu vrstu katarzije. A mislim da ono što je on kroz taj dramaturški postupak uradio jeste da je zapravo onemogućio katarzu i time zapravo još više pritisao publiku tom mukom i tim crnim. Ne dozvolivši je da se oslobodi tog mraka do samog kraja kroz određene, ne znam, kroz određeno mogućnost onoga što imate na kraju mog teksta, tog jednog odlaska u vertikalu. Dobro, hvala. Zorane, kako si se ti odlučio i kako si došao do ovog teksta? Evo, pisac nam je na početku rekao, mi to znamo da savremeni dramski tekst teško iz fioke izlazi na scenu. Ovaj je čekao koliko, 6 godina. Pisac u svo uvažavanje nije afirmisan, ali ti si napravio taj hrabar potez. Kako si došao do teksta i zašto si odlučio da igraš to i znaš ti odličnog reditelja da to... Ja najprije želim sve da pozdravim sa Kokanove strane i on bi bio tu da nema večeras premijeru u Subotici. Bili bismo kompletni. Time sam želeo da pokažemo koliko uvažamo ovaj festival i time što smo svake godine na njemu prepoznaje se da i imamo tu jednu repertoarsku liniju koja se zove savremeni dramski tekst, koju ćemo i nadalje ozbiljno gajiti, a da se dobro osjećamo u tome, pokazuje to da nas svake godine pozivate na festival, znači da su dobre predstave. Kada je tekst u pitanju, znate, ja nemam dramaturge u pozorištu. Ja moram sam da čitam. Ja već odavno ne čitam ono što želim, nego čitam ogromne količine tekstova koje dobijam. I to mi je kao možda na prvi pogled samo nezgrapno poređenje. To je kao na prijemnim ispitima za glumu, recimo. Znate, vi imate tamo 500 ljudi i kupe vas, što će da zapamtite, što će da vas zapamti komisija ili onaj koji prima klasu, od tih 500. A zapamti vas možda zbog nekog detalja, zbog neke specifičnosti, zbog nekih ličnih osobina. Oni ne gledaju ko je glumac, drugo nešto traže. Otprilike u takvoj situaciji se nalazi čovjek koji sam mora da pročita jedno 500 tekstova godišnje, a to mu je samo delić posla. Znači mora nešto da ga u tom tekstu kupi, inače se čita dosta površno. Sad ću reći šta je mene kupilo u ovome tekstu. Znate, jedno je predstava, drugo je tekst. To su potpuno neverovatno različite stvari. Kada sam ovaj tekst čitao, ja sam u njemu iz prvog čitanja osetio neku neverovatnu unutrašnju energiju, neku tenziju, neki glas koji vibrira iz nekakvih dubina. To je samo osjećaj. Ja sam krenuo od tog osjećaja. To je bio moj razlog da pročitam još jednom, to je bio razlog da me zainteresuje ta energija, da je pronađem koja je, gde je, zbog čega se ja tako osjećam čitajući taj tekst. I eto, on iziđe sem. Ko ti je dao tekst? Kokan mi dao tekst. A, Kokan je dao.
Kokan mi ponudio 5 tekstova, to tako što mi radimo. Ja sam s Kokanom... Kokan Mladenović i Šabačko pozorište, stari autorski tim, ne radite prvi put. Dobro. Ovo je veliki ansambl predstava, nije lako izdvojiti pojedine glumce, ali neke ipak treba izdvojiti. Sa nama su, dakle, uz Zorana još 3 glumaca. Milice, ti igraš, pa moglo bi se reći, noseću ulogu, jer zapravo je ona neka vrsta, dakle, lika koji povezuje čitav ovaj splet događaja, nekako kontekstualizuje čitavu ovu priču i zapravo kroz tvoj lik se otvaraju neka od bitnih pitanja na koja referira i ovaj tekst i ova predstava. Kako zapravo ti doživljavaš tu Mariju, na koji način si gradila lik i šta se zapravo po tvom mišljenju prelama kroz taj lik? Pa ja sam se susrela sa ovim komadom pre 5 godina u Somboru kada je Miroslav imao svoje prvo javno čitanje ovog komada. I sećam se kad si mi poslala taj tekst, ja sam ga pročitala i poželjela sam tada, po nekom svom istu tako unutrašnjem osjećaju, da ako postoji bilo kakva kosmička pravda na ovom svetu, ovo će biti moja. I čekala sam je 5 godina i dobila je konačno. Ne znam, desilo se nešto fascinantno na tom javnom čitanju, koje je javno čitanje, znate kako izgleda prosto, gde je tekst toliko uzeo maha, sve nas koji smo čitali, da smo mi praktično imali malu predstavu za stolom. Pa mislim, sa nekim određenim minimizacijama i ne znam šta je. Sjećam se tog unutrašnjeg osjećanja, emotivnog svog, koji se nije promenio do dana današnjeg, samo se nadogradio jer sam ja prosto sazrela i porasla, pa sam mogla da otvorim neke druge kod sebe dimenzije i da prosto potrebim za ovu ulogu. I eto, prizvala sam je nekako iz suštinske želje da stanem iza nje i da progovorim o njeno. Mislim da je jako važno. A pitao sam te šta se po tom mišljenju prelama sve kroz taj lik, koja se sve tu pitanja otvaraju, dakle, kroz sudbinu te žene, od njenog detinjstva. Prvenstveno se otvaraju pitanja njene matične porodice, šta se zapravo u toj kući dešavalo dok je ona bila dete. I ne znam ni da zamislim, a znam gomilu slučajeva šta se dešava u malim mestima, u dvorištu pored ili u stanu pored, kakve sve sudbine deca doživljavaju. Pre svega ta datost da je rođeni otac dao čiči za 20 kila rakije je dovoljno monstruozna stvar. I tu i majka ćuti. Tu i majka ćuti, da, i onda ta scena kada majka nju tera zapravo napolje, iz njene perspektive ona to naravno ne može razumeti, ali svakako majka zna šta je čeka ako dakle ne. Tako da na najsuroviji mogući način je progoni zapravo iz mesta, opet donekle zbog svoje sramote, ali svakako da proba da pobegne što dalje odakle. I to pitanje muško-ženskih odnosa, i to pitanje posledice tog događaja, šta je proizveo kod nje da ona ne može da ostane u drugom stanju. Uopšte te ambicije da ode u veliki grad, da uradi nešto veliko u odnosu na matičnu kuću, dakle potekla. I ima sad te pare, ima kafanu, ima dobra kola, ima sve, ali ne ono što ne bi. Nema narodnjaka u Kokan, nije se dobro čulo, nisam razumeo, nisam prepoznao pesmu koja se čuje iz auta. Jer znam da se tamo čuje ona s neki nešto
Snežana Babić. Nas dvojice kad smo razgovarali, on je odmah mene zamolio da izbacimo s nekim, mislim, naravno tu dolazi autorska prava i šta je znam. Mislim, to je odvratan jedan narodnjak koji je zapravo meni privukao pažnju zbog svog teksta, koji ima određenu konekciju sa, ali... Znači nije poigravanje kao kod Olge Dimitrijević, na primjer? Ne. Sa tim, sa to trash muzikom, trash estetikom, samo pitam. Ne, dopisali smo onaj song koji na kraju, on je zapravo neki stilizovani narodnjak, ono što se čuje iz automobila je zapravo potpuno jedna pop pesma Michaela Kiwanuka, Home Again. Nije se najbolje čuo. Dobro, Kristina Pajkić ima jednu izuzetno zahtevnu ulogu. Verujte mi, odigrati tako nešto uopšte nije lako, čak ni iskusnim glumicama, a pogotovo mladoj glumici, tek da kažem na početku karijere, i zapravo ne samo što je ta uloga teška za igranje, to je ja nisam glumac, ali znam iz razgovora sa glumcima i glumicama. Pretpostavljam da to stvara neku vrstu čak i emotivnog loma da bi se tako nešto odigralo. Kako ti izlaziš na kraj s tim? Znamo, opredelila si se za tu profesiju, nema ti druge, ali... Pa da, ali ja moram prvo da kažem da je sam taj rad i proces rada sa Vukanom bio sjajan. Ja prvi put sam radila sa njim, a savete koje sam dobijala su bili isto takođe sjajni. Imati naravno živog pisca, to je predivno. S druge strane, da, mislim, dosta sam, nažalost, postoje devojke koje trpe razne stvari i to nasilje nad ženama je, mislim, prestrašno, ali da, iskreno, mene razbuca svaki put ova uloga. Mislim, svaki put kad radimo, kad igramo predstavu. Iskreno, da, bojala sam se kako ću to da iznesem, ali prosto nekad bude nekad bude teže, nekad bude malo lakše, ali u svakom slučaju nadam se da je to doprlo do publike. Odlično si to uradila. Možeš mi verovati na reč, razumem se malo te stvari. Slobodan Petranović igra Paradajza. Ja mislim da je to jedan od retkih pozitivnih likova u ovom komadu. Nije jedini. Lik koji tumači Kristina takođe, dakle, pripada tim pozitivnim likovima. Ali to je sad, verovatno, može i pisac posle da odgovore, nije slučajno da neko ko je tako blago retardiran i debil, kako ga već zovu, zapravo nosi tu jednu pozitivnu emociju, i s druge strane to je glumački zahtevno, znate, vi ako igrate debila, morona, to može da glumca, to može da povuče, da izvedi neke kerefeke na sceni. Pa on je neka kompilacija malo više tih takozvanih božjih ljudi, kako ih obično nazivaju. Ne znam, to je jako čudan bio put do ove mere. Jako teško za rad jer lako se pretera. Sad naravno i neko iskustvo, dugogodišnje glumačko, ali i sjajno je napisan, Paradajz je jako dobro napisan, on nema viška. Nema viška rečenicu, a nema ni manjka. I kad mu se dodaju emocije koje se lepo, samo da se smerom popakuju, onda to sve dođe nekako na svoje mjesto. Malo smo se mi zaračavali da to ne tušči podela. Šta je meni sa Paradajzom? Svaka predstava je meni Paradajz je drugačija. Ja naprosto ne mogu nikako da ga ukalupim, niti želim.
ali me proganja u tom smislu da ako ga nemam dan, dva pre predstave u sebi, nemam ga ni na sceni. Na sreću brzo izađe, posle predstave negdje izađe iz mene, ali je bukvalno tako 2-3 dana pre nego što znam da ćemo da igramo Rubište, Paradajz se negdje useli u glavu i radi šta on hoće. I negde se tako vuče svaka, ja mislim da, ne znam, o 5. 6. igranje svaki put je bio drugačiji, najgora je na sreću bila premijerna verzija, on se sad negde tu lepo uselio i mislim da je udobno njemu i meni s njim i njemu sam.